knjiga Bez predaje kapitanu Vladanu Jovanoviću jeste druga knjiga Dragice Jovanović o našem sugrađaninu, časnom kapitanu Vladanu Jovanoviću koji je, nažalost, u jednim teškim životnim okolnostima stradao, ali u čije ime smo se danas okupili da sačuvamo sećanje na Vladanov lik, na Vladanov dela i u vojsci i uopšte u životu, sportu, jer sve ono što ostane iza čoveka jeste reč, živa reč, a dok je naša živa reč o Vladanu, postojeći njegov lik i njegovo sećanje za sve ono što je učinio u svom životu.